Zovete se punim imenom i prezimenom Momčilo Antić, ili tako? Da. Nadimak vam je Momo, ili tako? Da. Rođeni ste 12. jula 62. Da. Vi ste Srbin po nacionalnosti, a veći dio života ste živjeli na Kosovo, ili tako? Da. Otac nije hteo da napušti, pošto je bio star čovjek, imao je 61-62 godine. I rekao je, ja sam star čovjek, uzmi porodicu, idi u svoju tazbinu u Peć, pošto tamo je bilo bezbednije. I tako sam uradio. Brinulo me dok nisam bio ranjen. Kad sam napuštio selo Loćane, otac mi je ostao u selu, ja sam povremeno išao da ga uvidim, da mu ponesem hranu i cigarete. I vidio sam sve strane ljude. I jednom prilikom kad sam se vraćao u 24 časa posle pola noći, sreo sam na mostu šestoro njih u crne uniforme. Ja sam njima rekao mir mroma, oni mene ništa. Dok ste bili u bolnici ili nakon što ste pušteni iz bolnice, da li ste saznali da je vaš otac nestao? Ja sam saznao kad sam izašao iz bolnice, brat mi je živeo u Smederskoj Palanku. I dolazio se da me posete tamo, svi su dolazili, niko nije hteo da mi kaže. Kad sam došao u Smedersku Palanku kod brata, ovaj stariji sin moj Miloš, pošto je bio uz dedu, što ga voleo, nije se odvajao nigde, brat mi je imao fiksni telefon, kaže, tata, ajde, daj da pozovemo dedu, par puta. I brat mi kaže, nema šta da ga zoveš, što? Kaže, ufatili su ga šiptari. Gde su ga ufatili? Kaže, ispred kuće. Moj pokojni otac je bio kod brata Đorđa, pošto bili su kuće tu blizu. I on je otišao kod njega da gleda vesti. Izašao od njega u 8:30 uveče. I kad izašao od njega, da uđe u našu ulicu prema kući, tu su ga uhvatili. Sutra dan, moja strina i stric otišli kod njega, zatvorena vrata, zovu Ilije, Ilija ništa. Stric razbije prozor osobe, uđe tamo, njega nema. Oni telo, ostatke nisu mogli da vidu. Samo ovaj Patrov što je bio tamo, dao je njegovu moštiku, ključ i ogledalo što ima sa sobom. E, po tome smo ga otkrili.